Ана. Ей! Ну що ж да ти кажем, да не йдеш по атару? Ima jedan snimak. Pa sad sam došla iz atara i onda pečem pitu, evo vidiš. Šta snima? Pa snima ove koje se švaleraju u atarima i pustio je snimak. Pa šta ja imam snime? Samo sam došla da ti kažem. Pa nek snima kako god hoće. Nisam gole guzice, evo učena sam, kuvam ovog da ovog ga ne ubija. A tamo u ataru bude i goli guzice. Možda tvoja ide tamo. I ti pa oj. I moju je u sliku. Jel? I to bez gaća. To je kanal Crna bara. Kak se zove? Crna bara. Naslov? Da, tu komšija snima. Crna bara, izjez ispod, gdje ti je ta crna bara? Ja ne znam kod udaram šta se sve, pa to sve bez poslanje. Ko će to snimat meni? I tu je sad pustio i svi glede. On je smije to raditi, kaže da on pustio samo drugovima. Nije, ne možeš ti kaj, s kime dobar. Češ pusti javno, Bog te ne ubio. A pustio je guzice, a glavu nije prikazao. Pa za tebe ne slikaju i te... Ne dam se ja prevariti. Šunjam ceo dan. Aj, šedi. Dobro. Samo sam došao da te upomenem. Zato sam došao. Pa nisi meni ovaj šlaka popila mozak da se ja ustare dane time bapćem. Da ne bi ti bila na Crnoj bari. Idi, djavo te da bom... Aj, šedoš, pite jebeš se. Oj. Evo te, jedi. Dobro. Bože, me oprosti, ovaj moj ručak. Došla iz vinograda, on meni sa to govori. Šedi. Ne smeš ni kašti. Taš govoriti. Ovo dobro da znam da ima i taki. Novi kanal se otvorio. Sve moguće. Ne smije baš tako javno jebija. Pa ne bi smela. U stvari se ispada se ja bojim. Šta se boja, ti slobodna. Ma ko bi mene slikavao, ja bi namjerno njemu još više okrenula. Samo pazi da ne bude žučko. Šedi. Dobro, hvala.